Ono što želim danas da kažem, želim da demantujem sve ono što je rečeno na toj sednici i što je otišlo u javnost. I mogu samo da kažem da neodgovoran i nedovoljno obavešten čovek koji se bavi strukom može da priča na takav način kako je to izdešeno pre dva dana. Naime, prvo šta se pokušalo, to je činjenica da se omalovaži učešće lokalne samouprave u organizovanju i funkcionisanju zdravstvene zaštite u gradu Pirotu. A ako znamo da pirotsko zdravstvo čini Dom zdravlja Pirot i Opšta bolnica Pirot, onda će nam neke stvari biti jasnije. Na toj konferenciji su se pojavili moji poštovani kolege iz Opšte bolnice Pirot, koje poštujem kao profesionalac i poštovat ću ih u narednom periodu, ali ću istovremeno da skrenem pažnju na neozbiljnost u onim konstatacijama koje su tom prilikom iznešene. Da je opština Pirot svojim ponašanjem prema pirotskom zdravstvu učinila veliku štetu pirotskom zdravstvu. Što je notorna laž, mada nerado koristim ove epitete koje ovom prilikom iznosim. Navešću samo neke činjenice koje proizilaze iz prethodnog perioda, a tiču se sufinansiranja, odnosno pomaganja pirotskog zdravstva od strane lokalne samouprave. Od 2012. godine pa do 2016. godine, dakle to je zadnji budžet koji je usvojila ova lokalna samouprava, ukupno za potrebe pirotskog zdravstva planirano je i potrošeno 71.882.000 dinara, od čega za potrebe doma zdravlja 52.254.000 i za potrebe opšte bolnice Pirot 19.500.000 dinara. Pri čemu, želim da skrenem pažnju, lokalna samouprava nema nikakvih zakonskih ovlašćenja da sufinansira opštu bolnicu Pirot koja je pod direktnom ingerencijom Ministarstva zdravlja Republike Srbije. Dakle, opština Pirot je, prenebregavajući tu činjenicu, ne štedeći svoja finansijska sredstva i svoju dobru volju, pomagala i opštu bolnicu Pirot, pri čemu je u prethodnom periodu kompletno obnovila dečje odeljenje Pirot, ginekološko odeljenje u opštoj bolnici Pirot i posebno porodilište u opštoj bolnici Pirot. Ne želim dalje da pričam o dobroj volji lokalne samouprave da svojim finansijskim sredstvima pomogne u rešavanju problema nezapošljenih mladih lekara u prethodnom periodu. Sve do onog trenutka dok zakonodavac to nije zabranio. U trogodišnjem prethodnom periodu svake godine je po 20 lekara, 10 u domu zdravlja i 10 u opštoj bolnici Pirot bilo finansirano na godišnjem nivou da svojim aktivnim učešćem stekne odgovarajuća stručna znanja kako bi se u kasnijem periodu lakše uključili u funkcionisanje zdravstvenih službi koje bi ih eventualno angažovali. Što se tiče bolnice, lokalna samouprava je, ne štedeći sredstva, učestvovala u nabavljanju medicinske opreme. Zadnja cifra vezana za prošlu godinu 2015. je 2 miliona dinara sufinansiranja za popravku skenera koji u tom trenutku bio u kvaru. Što se tiče doma zdravlja, gde stoji i direktna obaveza lokalne samouprave kao osnivača ove ustanove na primarnom nivou zdravstvene zaštite, moram da kažem da u prethodnom periodu vrlo aktivno učešće lokalne samouprave prema Domu zdravlja govori o tome koliko je Dom zdravlja imao te slobode da angažuje sredstva koja sa druge strane nisu mogla da dođu u smislu investicionog održavanja i popravke svojih objekata, svojih ambulanti, u cilju otvaranja
novih ambulanti na terenu u cilju nabavke medicinske opreme, vozila koja su potrebna za funkcionisanje terenskih službi i tome slično. Cifra je impozantna i iznosi 52 miliona i 200 hiljada, ponovit ću namerno. Na pomenutoj konferenciji za novinare čule su se priče da lokalna samouprava, pored toga što remeti funkcionisanje pirotskog zdravstva, ništa nije učinila ni na zbrinjavanju pacijenata u seoskim mesnim zajednicama, što je očigledno proizašlo iz nepoznavanja načina funkcionisanja službi doma zdravlja. Dom zdravlja organizuje terensku službu i zbrinjava pacijente u svim selima Pirotske opštine sa 5 mobilnih terenskih ekipa, od čega su ove 4 koje se nalaze u stacionarnim terenskim ambulantama u Belom Polju, Krupcu, Visočkoj Ržani i Temskoj, zbrinjavaju takođe i okolna sela, dakle nisu stacionirane samo u tim selima, i dodatno još 2 mobilne ekipe koje svakog dana iz službe opšte medicine kreću put seoskih mesnih zajednica. Dakle, toliko o lošem zbrinjavanju naših pacijenata u seoskim sredinama. Lokalna samouprava ne štedi sredstva i zajedno sa meštanima određenih mesnih zajednica, to su uglavnom udaljena sela, koja se samo organizuju i udružujući svoja sredstva sa sredstvima koje izdvaja lokalna samouprava i sredstvima koja ne retko uspeju da ostvare preko sponzora i donatora iz opštine Pirot, otvaraju svoje ambulante koje vrlo rado posećuju naše terenske ekipe.